Dragi slušalci, dobar dan, 9:15. Vi ste ovih dana veoma često nam se javljali, naime radi se o onoj isplati razlike koja se vuče od 2008. godine. Pre neko jutro stiglo je jedno od vaših pitanja mailom, a ima ih veoma često, svakodnevno zovete. Naime, jedan od slušalaca je pitao kada ćemo dobiti novac od industrije, odeće 1. maj po osnovu razlike do minimalne cene rada. Da podsjetim da smo juna prošle godine dobili drugu ratu i da je obećano da će najkasnije do oktobra biti isplaćena treća rata. Sada će neko reći advokati štrajkuju i tako dalje. Dakle, eto, to je pitanje. I mi smo se juče čuli sa mladim gospodinom, Slavišom Stamenovićem, advokatom, čovjekom koji radi veliki broj predmeta baš kada je u pitanju ovaj problem. Problem je dosta složen. Mi smo do sad razgovarali i, Boga mi, ja sam iznenađen svim onim što sam čuo od gospodina Stamenovića, koji je prionuo na veliki posao. I odmah moram kažem, možda će njemu biti neprijatno da on nikakve procente ne traži od radnika industrije odeće 1. maj, već samo ono što mu sud bude odredio. Gospodine Stamenoviću, dobro jutro. Dobro jutro. Mislim da će biti dosta složeno, dosta, da tako kažem, komplikovano, ali ipak dosta teško da sve detalje objasnimo, pa ću ja pokušati da idem nekim hronološkim redom kako bi bilo lakše, mada radnici mnogo toga znaju. Ono što prvo želim da vas pitam, to je koji broj radnika potražuje. Osnovu smo rekli, možete da ga objasnite još malo, dakle prvo po kom osnovu potražuju. Drugo, koji je to broj radnika koji potražuje. Treće, koji to iznos koji se potražuje. I četvrto, da li postoje vrednosti koje mogu da pokriju ove obaveze. Ja moram da kažem i to da osim vas, predmete radi još nekoliko vaših kolega, ali ono što sam razumeo da je najveći broj radnika kod vas. Evo, izvolite, krenite redom. Pa je ovako, cela akcija je počela od prilike 2008. godine, kada su dva sindikata 1. maja, to je Samostalni sindikat i ASNS, pokrenuli akciju naplate potraživanja, odnosno razlike od isplaćene do minimalne zarade. Da budemo praktični, znači radnici su primali manje od minimalne zarade i potraživali su tu razliku od isplaćene do minimalne zarade koja je garantovana zakonom. To datira od 2008. Od 2008. godine su prve tužbe podnete. Tada je 1. maj bio industrija odeće 1. maj, nije bio privatizovan, je li tako? Da, da. E sad, kad smo krenuli ovu akciju, mi smo sa sindikatom potpisali jedan ugovor gde smo ugovorili osnovne principe, a to je prvi princip da sve ove radnike koji budu krenuli putem utuženja, da ih to ne košta ništa. Znači da celokupnu akciju finansira sindikat i ja zajedno s njima. Tako da smo mi tu akciju isprovjeli na taj način, samo da podsjetim da je to krenulo 2008. danas je 2015. Znači to traje otprilike 7 godina i za to vreme su prvo išli radnici trikotaže 2008. i 2009. godine, a 2011. godine su krenuli radnici ostalih celina. Mi smo, parnični postupak je trajao do 2013. godine i u 2013. godini smo krenuli sa postupcima izvršenja. Pošto je 1. maj bio u blokadi, podneti su predlozi za izvršenje na nepokretnostima radnika. To što smo pitali, kod mene je ukupno oko 1400 radnika. Njihovo potraživanje je... Od mogućeg broja, koliko je ta... Pa ja mislim da kod ostalih oko 2000 radnika imao, kod mene su oko 1400 radnika i njihovo potraživanje, to što je bilo kod mene, je oko 4 miliona evra. A ukupno potraživanje, ali možete da kažete sa ovim što je kod vaših kolega? Ne mora to da bude u evro, ali onako neka globalna masa. Posle toga su podnete nove tužbe za period 2011. pa do isplate otpremnina, tako da ja mislim da, pa ne mogu tačno da kažem koji je taj iznos, samo znam da
iznos vrednost nepokretnosti koje posjeduje 1. maj pokriva vrednost iznose potraživanja radnika. Znači, kad bi se sve prodalo što ima 1. maj, iste nepokretnosti pitanje, bi mogli da se naplate sva ova potraživanja radnika. S tim što kažem, tu imamo dosta problema o kojih ćemo verovatno kasnije da razgovaramo. Ajde da samo procenimo onako dok nekih 6 miliona su potraživanja ili su... Otprilike oko 6 miliona, možda oko 6 miliona su potraživanja. Dobro, na koji način vi ste imali 1400? E sad, ceo taj princip kako išao, kako se radnici namirivali, čovek kaže da su isplaćene njemu dve rate, da čeka treću. Namirivani su prodajom nepokretnosti. Pa je bilo dogovoreno da kad se vrši prodaja nepokretnosti, da se od svake prodaje nepokretnosti ne vrši podela sredstava, pošto je bilo mnogo radnika i velika je procedura da se svakom radniku isplati taj iznos. Samo da napomenem da je svakom radniku vršena isplata na njegov žiro račun. Znači nije putem priznanica, nije putem ne znam, nego samo na njegov žiro račun. 1000 i nešto žiro računa, mnogo banaka, i dogovoreno da se skupljaju sredstva od prodaja nekoliko lokala, pa kad se skupe sredstva da se to u jednoj tranši podeli. I već su izvršene dve podele. Znači, samo ovako da vas pitam, znači proda se prodavnica tamo i tamo, vi idete i prodate, kupac gde uplaćuje? Gde uplaćuje sudu? Sud po specijalnim punomoćima koji su radnici potpisali u sudu uplaćuje sredstva meni. Da. Ja angažujem veštaka koji izvrši obračun svakog radnika zajedno sa kamatom na taj dan kada se uplaćuje. Kamate su naplaćivane i onda se srazmerno visini potraživanja uplaćuje svakom radniku na njegov žiro račun. Dobro, recimo sad 1400 radnika, jeste ih isplaćivali, izmirivali po abecedi ili koje kako? Ne, svi radnici 1500 su istog dana, 1400 su istog dana dobili sredstva na svoj žiro račun. Dobro, ako ima dovoljno para? Srazmerno svojim potraživanjima. A srazmerno potraživanjima? Znači, veštak izveštači koliko svakom radniku pripada srazmerno njegovom potraživanju. A tako, procentualno. Procentualno, da. Dobro. I svaki radnik dobio procentualno u visini svog potraživanja. Kako je raspon tih potraživanja od do, recimo, po radniku za ukupan dug? Pa i neki radnici su imali stvarno veoma malu razliku zarade, to je zavisno od radnog mesta gde su radili. Naravno. Pa su neki radnici imali 10.000, ljudi koji su radnici koji su imali najmanji koeficijent sa najmanjim rasponom plata su, na primjer, primali po 300-400 hiljada. Zajedno s kamatom možda neko je primio i preko 400-500 hiljada. Da. E, dobro, kada ste krenuli, sve je to što se vašeg dela tiče, vaše advokatske kancelarije, koliko sam vas malo prerazumeo, vi ste mahom naplaćivali prodajem prodavnica, lokalno. Prodajem, samo isključivo prodajem prodavnica. Da. I do sada su prodate 13 prodavnica preko suda i ukupno su radnici isplaćeni oko 50% iz tih 13 prodavnica. 1. maj, koliko se ja Zoran Živkovića bio razumeo kada smo razgovarali, dobro, to je iz onog vremena. Koliko je Industrija Odeće 1. maj tada imala prodavnica? Industrija Odeće 1. maj imala mnogo prodavnica. Kad smo krenuli u ovu akciju, oko 32 prodavnice su bile one koje su potencijalno dolazili u obzir za namirenje radnika. Dobro, ali pre toga su rukovodstvo prodavalo neke prodavnice? Prodavalo je dosta. Znači, mi smo zatekli kad smo krenuli ovo oko 32 prodavnice. A zašto su oni prodavali? Poslovna politika, namiruju obaveze. Da namiruju neke svoje obaveze, da. Da. Dobro, gde ste vi, recimo, nabrojite mi neke gradove, gde ste isprodavali, ja tako kažem? Pa prodate su... 30. Pa prodate su do sada prodavnice u Užicu, prodate su prodavnice u Nišu, prodate u Kruševcu, u Kraljevu, prodate su u Svilajncu i tako dalje. Jesu cene bile primerene ili je to, kako se kaže u narodu, da je cena ubijena? E sad, mi smo se tu isto dogovorili, to sam malo pre zaboravio da kažem, da cene, kao što kažete, ne bi bile ubijene, da mi učestvujemo, odnosno ja učestvujem u svakoj licitaciji u ime radnika.
Ja sam u ime radnika učestvovao na svakoj licitaciji i povećavao cenu nekad i dva puta, nekad faktički i tri puta. Faktički vi ste se borili za radnike da ne ode prodavnica u besed. Tako je. Jel ima priča da su neke prodavnice prodavane ispod cene? Mi nismo dozvolili ni da jedna prodavnica ode ispod cene. Za te prodavnice gde smo osetili da postoji da kažem, nešto što bi moglo da ugrozi vrednost prodavnica, mi smo ih uzimali kao vlasništvo radnika i sad su radnici vlasnici 8 prodavnica i obezbedili su svoje potraživanje u vrednosti tih 8 prodavnica. To su ovi vaši, da tako kažem, vlasnici. Tako. Tih 8 prodavnica su otprilike koje imali nade da neke budu uskoro prodavane. 20. decembra je u Blicu objavljen oglas za prodaju ovih 20 prodavnica. Prodaju se po principu zatvorenih ponuda i ima interesovanja za sada za nekoliko prodavnica. Najviše interesovanja ima za Šabac, za Bečej i za još neke i sad smo u fazi pregovora oko prodaje tih prodavnica. Tako da ima šanse da se te prodavnice prodaju i da se radnici namire iz prodaje tih prodavnica. Tako da, hteo sam još da kažem da su radnici obezbedjeni time što su za njihovo potraživanje uzeti jedan deo pokretne imovine. Jedan deo voznog parka, viljuškari, dostavna vozila i tako dalje. Tako da je i to će biti predmet prodaje i iz tih sredstava će se radnici namiriti to što oni kažu na sledeću ratu koja bude... E, to sam hteo da vas pitam. Ne znam da li ovaj radnik od vas ili ne, ali ono, evo ga, čeka treću ratu. Dokle su izmireni, do koje rate, da tako kažem, jer u procentima, tako će ih zvati vaši radnici? Namireni su do sada oko 50%. Znači, sad on kaže druga, treća rata, možda bude i više rata. Znači, to ne, znači koliko se sredstva skupe, biće podeljena i to ne znači da će to biti još u naredne dve rate, možda će biti u više rata, možda će biti umanjena, zavisno od zainteresovanosti kupaca da kupe te nepokretnosti. Dobro, evo ja malo igra brojke, vi imate 1400 radnika, 4 miliona je vrednost potraživanja kod vas, vi kažete da ste stigli do 50%, znači još 2 miliona evra treba da prodate. Tako je. Recimo, prodavnice od prodavnice koje su procenjene vrednosti, kad ćemo da stignemo do ova 2 miliona kroz prodaju? Ove prodavnice gde su radnici i vlasnici imaju otprilike vrednost oko 50 miliona. S tim što... 50 miliona? Dinara. Dinara. S tim što sada je posle nastavka rada advokata sudovi su zakazali prodaju 30. Ovog mjeseca, to je u petak, prodavnice u Trsteniku, 3. februara prodavnice u Valjevu. Zavisno od zainteresovanosti kupaca i cene koje se bude postigla, znači tu ćemo da vidimo da li... Ko se namiruje tu, vaši radnici? Da. Govorite o vašim radnicima samo. Dobro, recite mi što se tiče svih tih prodavnica, na koji broj još računate vi da bi zaokružili, rekli ste? Mi smo u fazi, stigli smo do prodaje prodavnice u Aranđelovcu, to je velika prodavnica koja je bio tamo, vidio je to ogromna modna kuća. Samo da vas pitam, izvinite pre toga, je vama odrađeno za ovo 4 miliona spisak od toliko prodavnica ili? Ja sam sve radnike raspodelio srazmerno vrednosti, nekoj procenjenoj vrednosti lokala na nekoj nepokretnosti. Tako da su svih 1400 radnika raspoređeni na nekoj nepokretnosti. A zna se, ako se prodaju u Aranđelovcu, Petar Petrović, Jovan Jovanović i tako dalje, oni čekaju, prodaju te prodavnice. A u isto vreme su potpisali specijalnu punomoć da svih 1500 radnika, bez obzira koja se prodavnica proda, svi se namiraju iz svih prodavnica i celokupnih prikupljenih sredstava. Tako da je manje bitno koji je radnik na kojoj prodavnici, bitno se prodavnica proda, jer svi radnici srazmerno svojim potraživanjima dele sav prikupljeno i novac. Samo kažem 320421 i 320422. Dragi radnici 1. maja, ako želite da po nešto pitate, ovih dana ste veoma često zvali, evo čovek je ovde, pa izvolite, javite se i možete da postavite pitanje. Samo izvinite da kajem i ovo, pošto nastao je tu veliki problem. Da, žurimo nigde. Slobodno vi sve ono što smatrate da je važno. Stavite se da ste radnik koji potražuje. Sve ono što ga interesuje, to mu recite. Veliki broj nepokretnosti je opterećen hipotekama.
Tako da su svi radnici upisani kao obezbeđeni poverioci na ovim nepokretnostima. Ja sam to hteo da ostavim kao posebno pitanje hipoteke, jer očigledno da su mnogi stavili ruku na mnogo toga, pa u tom smislu. Dakle, ajmo ovo, kako vi procenjujete, kada će ovi vaši radnici, ukoliko idu nekom dinamikom prodaje ovih lokala, kada bi mogli oni da dobiju svoje do kraja? Pa sad ja sam to isto teo da kažem. To ne zavisi sve od vas, zavisi i od suda, od dinamike, od prodaje, od... Tako je. Mi imamo još jedan problem što smo malo prekli da jedan deo radnika, odnosno ti isti radnici su za potraživanje od 2011. godine prešli kod kolege drugog advokata, jer smo mi smatrali da ova imovina ne može da pokrije ni ovaj deo potraživanja, a kamoli da krenemo u drugi deo naplate za drugi period. I ja razumijem i kolegu koji ide i pokušava i bori se za te radnike da naplate svoj deo potraživanja. Nećemo imena da govorim. Nećemo, ali taj naš mentalitet... Mi ćemo ga zvati, da znate. Taj mentalitet gde za sve što se ne naplati se pišu ili krivične prijave ili ne znam šta, onda smo tu zapali i udarili u zid u smislu da sudovi u Srbiji, sudije se međusobno čuju i znaju da ako jedan od advokata ne naplati svoje potraživanje, u isto vreme će podneti krivičnu prijavu tom sudi ili privatnom izvršitelju. Advokat sudu. Tako je. I privatnim izvršiteljima. I sad smo došli do toga da kad ja zovem i zamolim sud da zakaže prodaju, on kaže, ali mi nećemo to da radimo, što bi to radili kad ćete vi nama ili vaš kolega da nam napiše krivičnu prijavu. I, kažem, imamo taj veliki problem. Nije li to upetljeno malo situaciju? Pa jeste upetljeno, kažem, ali ja razumem i kolege koji se bore za... Jeste li tužili neki sud? Ne. Zato što... E, smatrate da je to, da tako kažem, poslovno, da je to poslovni običaj da se na takav način se tuži sud, pa nije... da bi se izvukle svoje pare? Pa ja kažem, razumem to da... Jer time radnici se zaustavljaju u naplati. Tako je, radnici se zaustavljaju i dok se sve to ne reši, te krivične prijeve, sud ne deli ta sredstva, tako da smo tu mnogo puta zastali sa celim postupkom oko toga. Ajde samo to da objasnimo, znači od svakog predmeta neki od tih advokata vaših kolega imaju neki procenat, je li tako? Ja pretpostavljam da... I sad sud ako izmiri tamo, on ne izmiri advokata, jedan, drugi, treći, njemu se nagomila i onda advokat pita, čekajte bre ljudi, vratno ga radnici pitaju šta je s našim parama i oni verovatno u tom haosu, u toj nemoći, verovatno su pribegli time da imaju neko svoje opravdanje. A kako idu ti predmeti kada advokat sudi, tuži sudija? On podnosi krivičnu prijavu. Kome ga tuži? Podnosi krivičnu prijavu. Kad je te tuži, kad je te sudi? Kome podnosi tuži? Tužilaštvo. Dobro. Tako da kajem, hoću da kajem da... To je nešto što je zaustavilo isplatu. I dalje zaustavlja tu isplatu zarade. Ove tužbe, je li tako? Dobro, niste mi odgovorili, mada pominjete. Dakle, jedan deo toga je 2011. godine prenešen drugim advokatima ili ovom advokatu. Tako. Od 2008. do 2011. to su vaši predmeti. I kod drugih advokata... Ne govorimo o vašim. Koliko ste, još koliko treba da izmirite? Još, rekao sam, još 50%. 50%. Za koje vreme? Pa ja to ne mogu da krenem, to zavisi od brzine prodaje sudova. Kažem, evo, sud u Aranđelovcu, mi smo stigli do veštačenja i bio je zakazana prodaja. Sud je našao neki svoj argument da to odloži i odložio je na 180 dana. Bez 180 dana. Našao je neku zakonsku osnovu, ja sam na to pisao i zahtev za njegovo izuzeće i prigovor na to, sve je to odbijeno i, na primjer, u Aranđelovcu je to produženo na 180 dana. I sad radnici koji čekaju odatle da se namire... Čekaju 180 dana da prođe taj rok koji je sudija odredio. Ne, ali ovo sve treba reći ljudima jer oni prebacuju svu odgovornost na vas, na sindikat i tako dalje. Evo samo izvinite da kažem, u Kuli stigli smo do procene, do prodaje zakazane. Sud je u zadnjem trenutku rekao neću da prodajem tu nepokretnost. Nijedan argument nije rekao što, samo kaže neću. Mi nemamo zakonske mogućnosti da pišemo prigovore. Po prigovoru, evo, već četvrte mesece ne odlučuje. Tako da, znači, u svim tim nepokretnostima, lokalima, odnosno gradovima, smo podneli predloge za izvršenje. U Čačku je isto.
podneli smo predlog za izvršenje, usvojeni su, izvršena procena, sud jednostavno je ovo već šesti mjesec ne zakazuje prodaju. A mi nemamo zakonske mogućnosti da nateramo sud. A za koje vreme je to? Za koje vreme sud mora da zakaže? Ja mogu samo da urgiram kod predsjednike sudova. Ja sam urgirao kod predsjednike sudova više desetine puta i sudovi, predsjednici sudova mi uvijek odgovaraju da će se konsultovati sa sudijom, da su sudije nezavisni i da ću dobiti odgovor. Do sada, kažem, jedan valjan je odgovor što ti sudovi u tim gradovima ne zakazuju prodaju i prodaju ja nisam dobio. Gospodin Stamenović, pa vi ste ušli u vrzino kolo. Pa ja zato i kažem, nije to baš tako jednostavno. Jer samo da kažem još i ovo, ovu akciju, pošto ja sam bio mnogo puta sa predstavnicima sindikata i oni su razgovarali sa svojim kolegama u ostalim gradovima koji su isti problem imali. Znači, mi smo za 90% odmakli najdalje od svih ostalih firmi koji su imali isti problem i prodali ubedljivo najviše nepokretnosti od svih. A nisu li sudovi utrpani predmetima pa ne mogu da stignu? Pa i to jeste, i drugo, mi smo, od kad smo ovo počeli, imali tri reforme pravosuđa. Znači, praktično, od nove godine sudovi u Srbiji uopšte nisu radili. Jedan deo je bio to što je bilo transformacija sudova, nova mreža sudova, pa je to bilo jedno tri mjeseca, pa je onda sud počeo da radi tu negde maja, juna, jula i avgusta su bili godišnji odmori, posle toga štrajka advokata i sudovi su od nove godine praktično samo dva mjeseca predmeti radili. Su na kojim sudovima? Osnovnim sudovima. Samo na osnovnom sudu. Evo jednog pitanja, nije digresije. Da li imaju pravo na tu razliku radnici koji nisu tužili, njima je obračunata razlika? Ne. Znači to za potraživanje zastareva za tri godine. Znači, tri godine od dana kad je dospelo to potraživanje. Znači, sve što je proteklo tri godine, ja pretpostavljam da je proteklo tri godine, to je zastarano. Gospodine Stamenović, imate vi još jedan problem, to su ove hipoteke. Pa, hipoteke su veliki problem. Mi smo podnali predlog za izvršenje na svim nepokretnostima u Pirotu. U Pirotu, modna kuća, bile su tri licitacije, sad je slobodna pogodba. Stigli smo do prilike do prodaje za 850-900 hiljada evra. Tu je hipoteka Beogradske banke u stečaju na taj iznos. Znači, niko se nije javio. Je to adekvatna cena 850 hiljada evra? Procenjeno je na 2 miliona i 600. Pa tako, znam. Na 2 miliona i 600 je prodata. Procenjena. Procenjena. Sad je na slobodnoj pogodbi. Znači, ali hipoteka je na 850 hiljada evra. Na sve što ima 1. maj, trikotaža, ovi pogoni, upravne zgrade, postoji hipoteka firme Matex na 1 milion evra. U Aranđelovcu je hipoteka poreske uprave. Na hotelu je isto hipoteka poreske uprave. Stadion. Na stadionu. Da. Tako znači da sad prvo mora da se naplati po zakonu hipoteke, pa onda da se iz preostalih sredstava namire radnici. S tim što su radnici u ovim gradovima koji sam malo pre pričao isto upisani kao obezbeđeni poverioci. To je za njih veoma povoljna stvar. To znači da niko ne može da proda nijednu od tih nepokretnosti, a da se oni ne naplati tih sredstava. Tako da bilo ko da proda, da li 1. maj ode u jednom trenutku steče ili bilo šta da se desi, ti radnici će biti namireni prvenstveno jer su upisani u katastru kao obezbeđeni poverioci. Vi ste malo pre kada smo razgovarali, rekli ste mi da ste čak i sami finansirali neke predmete. Mi smo se dogovorili sa sindikatom da, znači, od 2008. godine kad smo počeli tu akciju za ove 7 godine, to nijednog radnika ne košta ništa. To je tone i brdo dokumentacije koje su podnošene na sudovima. Mi smo skoro izračunali da smo preko 90 puta bili na putu po ovim gradovima radi prodaje nepokretnosti. Ko je snosio putne troškove? Jednom delom ja, jednom delom sindikat. Onda smo, samo jedna digresija da je samo za overu nepokretnosti, za overu dokumentacije dato preko 300.000 dinara. Ko je to platio? Jednom delom ja. Ja sam platio poštarine koje su bile preko 100 i nešto hiljada dinara. Jeste bili dužni platiti vi to? Po ugovoru koji smo imali sa sindikatom, da. Dobro. A vi ste od suda dobijali one troškove? Da. Da. Evo pitanje. Zoran, prodata u Užicu prodavnica. Na adresu mu dolazi sudsko pismo sa rešenjem da plaća porez na tu prodavnicu na kojoj je raspoređen, a advokat kaže da je to prodato.
Aha, zašto oni dolaze, zašto mu dolaze na kućnu adresu kada ga advokat vi zastupa? Evo samo da to pojasnim. Ja sam malo preko da su radnici postali vlasnici 8 prodavnica. Kad se izvrši promet nepokretnosti, radnici su u obavezi, odnosno kupci, da plate porez na prenos apsolutnih prava. Radnici su u ovom trenutku kao kupci postali obveznici poreza na prenos apsolutnih prava i na svaku, na adresu svakog od ovih radnika je stiglo da plati 8.300 dinara. Njima je odmah po dobijanju tih rješenja, svakom od tih radnika prenato na njihov račun 8.300 dinara. To je ukupno im je prenato oko 1.200.000, tako da ih i to ne košta ništa. Znači, svaki radnik je dobio, 122 radnika su dobili na svom računu po 8.000 nešto dinara da bi mogli da uplate to. Tako da smo i taj deo snosili mi, jer i to ih nije koštalo ništa. Pa dobro, onda Zoran nije u pravu. Pa nije u pravu, on je u pravu u smislu da je dobio od poreske uprave da plati porez na prenos. Ali da je dobio pravo, naknadu da to plati. Ali je istog dana dobio na računu, odnosno za neki možda dan. Možda mu još to nije stiglo. Ma stiglo im je još pre 20 dana. Evo Zoran isto pita, ili neko drugi, ne znam, da li je prodat hotel stadion, upravo ste rekli. Hotel stadion nije prodat zato što sud u Pirotu još nije raspisao za hotel, za hotel stadion, a i postoji hipoteka poreske uprave, tako da bi prodaje prvo trebalo da se namire i hipoteka, pa tek onda ako preskoči radnici. Imam jedno veoma interesantno pitanje, ali ću pre toga da vas pitam, da damo šlagvort ovome. Vi ste mi rekli da se radnici snalaze i da se namiruju za različite stvari. Šta vide, to traže. Tako je. Tako da, dajte mi primere pa ću vam malo pitanje postaviti. Pa primjeri su ti da svako se nalazi za slike, ko prvi maj ima popis imovine. Po novom zakonu privatni izvršitelj može da zatraži, odnosno sud može da zatraži kao dokaz svojinu. Znači da zatraži listu svojine. Prvi maj je bio u obavezu da dostavi listu svojine i dostavio listu svojine. I sad iz toga svako može da izabere ono što sad smatra. Sad moram da vas pitam o kom prvom maju govorite. Prvi maj AD. Zoran Živković AD. Dobro. E sad odmah i to da vas pitam. Kad je došlo do prodaje Ahamura. Tako. Je li Ahamura stvorila za ove godine neke obaveze prema ovim radnicima, ili sve ide kod Zorana Živkovića, da njegovo ime pomenem da se zna. Sve je to potraživanje iz 1. maja AD, s tim što ja napominjem samo da jedan deo imovine, koji je vlasništvo 1. maja AD, je ostao u Ahamuri, tako da se Ahamura koristila tom imovinom i ostao. To je predmet sudskog spora, znači 1. maj AD je pokrenuo sudski spor pred Privrednim sudom u Nišu radi dokazivanja vlasništva nad svojinom, međutim ne znam u kojoj to fazi, tako da znam to samo... To ušlo u onaj paket prodaje? To je ušlo u paket prodaje... Je to kupila Ahamura ili... Ne, nije kupila, nego je posle privatizacije ostalo u Ahamuri, na koji način to ne znam, i Ahamura je nastavila da koristi tu imovinu i sad ta imovina je predmet sudskog spora. Dragi slušalci, ovo je zaista ekskluzivno i mi prvi put o ovome govorimo. Ranije smo stalno pitali Zorana Živkovića, VD direktora firme 1. maj AD, i čovjek je uvek upućivo ka advokatima, a radnici su imali različite komentare i mi smo u želji da i ovoga puta budemo korektni prema radnicima 1. maja, bez obzira na neke od njih koji nam pišu pismo koje nemaju apsolutno nikakve veze. Mi vidimo vas koji ste u teškoj situaciji i kojima je svaki dinar značajan, i zbog toga je gospodin Saviša Stamenović i došao, na čemu mu se zahvaljujemo da o svemu ovome govorimo. Tema je dosta teška i proteže se kroz, Boga mi, veliki period. Evo ovo je konkretno, zato sam i pitao malo pre, zašto su radnici počeli da uzimaju sve što vide i sve što je tamo prvomajsko. Evo konkretno pitanje. Šta je sa radnicima koji su dobili rešenje da imaju hipoteku za halu 1 i 2, dispanzer, tehničke hale, magacin? Radnici imaju deo toga na ime potraživanja, a to je sada uzela Ahamura. Ko je vlasnik toga?
Pa je ovako, ja sam malo preko da su radnici obezbedjeni poverioci. To znači da su radnici upisani kao obezbedjeni poverioci na celokupnoj imovini 1. maja u Pirotu, pa i na ovim nepokretnostima, kao što je navedeno u ovom pitanju. Znači, čovjek u pravu što je opet. Čovjek je u pravu. Je to tačno sve što je navedeno? Oni su upisani kao obezbedjeni poverioci, znači i svake prodaje tih nepokretnosti, prvo se namiruju hipoteke, odnosno to što je pre toga stvorene obaveze, a kasnije iz prostorog dela se namiruju radnici. Samo da kažem i ovo, znači ukupna hipoteka na nepokretnostima u tom delu 1. maja je 1 000 000 evra. 1. maj kaže da je to manje preko Mateksa 400.000 evra i da je smanjena hipoteka za 600.000 evra, ali zvanično... Koji 1. maj kaže? Ade. Zvanično u katastru se vodi da je 1 000 000 evra hipoteka. Recimo da je 400.000 evra. To znači da kad se proda jedna hala, na primjer hala Trikotaže, da ako se proda za 400.000 evra, skida se hipoteka, sva ostala sredstva iz tih nepokretnosti koje su tu navedene idu ka radnicima. Izvinite, ovo hala 1 i 2, na koje se hala misli? Verovatno na halu Trikotaže. Dobro. Vjerojatno na halu Trikotaže. Ne, Bože, da... Nije, na halu Trikotaže, ja pretpostavljam, jer su radnici 1. maja AD je vlasnik Trikotaže i vlasnik je svih ostalih delova 1. maja sem onog što je kupila Aha Mura, to je tamo ovaj proizvod deo. U pripremi ovog razgovora vi ste mi rekli još jedan problem, konkretno Beograd, da modna kuća, tako ste mi rekli, nije upisana. Ima i takvi problema. Imamo... Neverovatno. Ja stvarno se ponekad čudim stručnim službama 1. maja koji su godinama zapostavljali taj problem. Najvrednija imovina koju 1. maj ima, osim ovih hala, modna kuća 1. maja, ona ogromna, vodi se na direkciju grada Beograda. Ugovori su potpisani, neovereni i grdne pare smo potrošili, ja, da uknjižimo to, međutim, uvek smo nalazili ili u poreskoj upravi Beograda gde smo nam tražili da donesemo dokaz o plaćenom porezu na prenos apsolutnih prava, ili u katastru gde smo nam tražili overeni ugovor o kupoprodaji, a ugovor o kupoprodaji koji je zaključen sa direkcijom grada i tadašnjim rukovodstvom 1. maja nikad nije overen u sudu. Što je bio obavezno... A kad je to prodavano još u vreme? Pa 70. godina je to građeno. To građeno, onda je to gradila i zajednički, pa smo našli dva ugovora. Po jednom ugovoru je vlasnik 1. maj, a po drugom je suvlasnik sa Beogradskom bankom, Pirotskom Beogradskom bankom, i to su tako zamršeni odnosi. A radnici čekaju da se namire iz tog. A onda se, na primjer, prodavnica 1. maja u Loznici vodi još na Viskozu Loznica. Pa je stečajni upravnik, pošto je Viskoza iz Loznice otišla u stečaju, kad je video u svojim popisnim listama da ima prodavnicu u Loznici, odmah je poslao 1. maju dopis da se 1. maj iseli iz te prodavnice. I sad je i to, svoje prodavnice. I svoje prodavnice. I sad je to predmet sudskog spora, jer 1. maj pokrenuo sudski spor za utvrđivanje svojine. To je slučaj sa Lazarevcem. Izvinite, još ovaj problem. Ajde se vratimo na Beograd. Na koji iznos je procenjena modna kuća? Najmanje oko 1 000 000 evra. I sad... I to stoji i to je nemoguće, kažem, pored svih napora koji smo radili ovog već godinu dana i svih grnih sredstava koje smo potrošili za uknjižbe, angažovao sam i agencije i pojedince, nemoguće u Beogradu. Ko plaća te troškove? Ja. Sve sam ja to platio i nismo uspjeli da uknjižimo tu prodavnicu. Imamo još prodavnice. To je ajde još malo taj Beograd. Sad na koji način da izvučemo čije je naša modna kuća? Modna kuća je, samo da raščistimo vlasništvo. Kako ćemo da je otmemo od direkcije grada Beograda? Ima ugovor. I, modna kuća je vlasništvo 1. maja, ali knjigovodstveno. Pa na to mislim. Formalno se vodi u katastru na direkciju grada. I ako sud hoće prodaje? Ako sud po zakonu može da proda i neuknjiženu svojinu. I mi smo uspeli, to što još niko nije uspeo u Srbiji, da prodamo 3 lokala neuknjiženo. Na ovakav način. Ali je to problem zato što su na sudovi
primorali, da tako kažem pod znacima navoda, da to sprovedemo preko privatnih izvršitelja. Znači, sud je usvojio predlog za izvršenje, ali rekao pa, mi rekao, reći, idite, tamo. Idite tamo, i mi smo otišli kod privatnog izvršitelja, tu smo prodali i Kruševac i Rumu kao neuknjiženu svojinu, s tim što privatni izvršitelji koštaju. Oni radi na principu... Na uštrb koji, čijih para nije plaćeno? Sigurno nije na uštrb radnika. Radnici da, to nisu osjetili jer su dobili samo... I toga ima, znači sud kaže, idi kod Petra Petrovića. Ne, on je rekao da možemo, pošto su u prvom trenutku odbili predloga za izvršenje zbog neuknjižene svojine, posle prigovore su rekli, mi to možemo da usvojimo, ali nećemo da sprovodimo dalje, jer nemamo tu praksu, nismo to radili, idite kod privatnog izvršitelja i neka vam on to sprovede. I mi smo tako i Niš podzemnu uradili, tako smo radili 2-3 lokala, gde smo to uspjeli preko privatnog izvršitelja da prodamo i neuknjiženu svojinu. Gospodine Stamenović, imali nade za Prvomajce? Pa ima relativno nade, ali ja nisam siguran oko brzine svega ovoga kako ćemo uspjeti. Ima deo imovine koja, isto je to apsurd, koja se vodi još kao državna svojina. Pa su tu lokali u Pa ta svojina više ne postoje. Pa ne postoje, ali nije menjen oblik svojine. U Kragujevcu, u Novom Sadu, još se vodi kao državna svojina. Mi smo podneli predloge za izvršenje, sud je odbacio predloge zato što Vršcu je rekao vodi se kao državna svojina. Dobro, šta su radili u ranijih godina ti ljudi u Prvom maju koji su imali obavezu da to... To sam si ja pitao šta su radili, pa smo onda i to pokušavao, ja sam podnosio u svim ovim katastrima zahtev za promjenu prava svojine. Negde smo uspeli, negde, to što nije bio moj deo posla, da ja kao punomoćnik radnika, to je bio obaveza 1. maja. Gospodine Stamenović, vi ste otvorili Pandorinu kutiju. Pa mislim da je samo tu, kasno ta kutija je otvorena, mislim da je to treba mnogo ranije da se otvori, pa da se... Ne, ali ovde ja sad vraćam film, ovde mogu da se nađu prozvanim i da odgovaraju za nečinjenja, kako vi to zovete, mnogi u 1. maju. Pa mi, ja kažem, kad smo... da odgovaraju, u smislu da ih pitaju što ste bre radili, što niste upisivali. Mi smo to i pokušali kad smo krenuli u akciju da pokušamo da dobijemo te odgovore i Zoran Živković kad je došao da bude generalni direktor je podneo sve zahteve za uknjižbu, međutim, dosta je vremena prošlo, dosta je dokumentacije izgubljeno, dosta je dokumentacije ostalo u Ahamuri, koja je sad nedostupna ovom delu 1. maja, pa znam da je igrom slučaj da je 1. maj podneo i krivičnu prijavu zbog nedostavljanja dokumentacije, ne samo u ovom delu, nego i u delu poreskih obaveza. Brata tuži sad. I to je sad... 1. maja da je tuži Ahamura 1. maja. To je i zbog imovine, i zbog neizmirenih obaveza, tako da je kod nas baš to dosta zapetljeno i... Što bi vi rekli, advokati i sudije na sudu, ajmo završna reč. Tako da ja mislim da ima neke nade da ovo, je, nije smešno. Da ovo završimo, dinamiku kad ćemo ovo da završimo i kojom brzinom. Evo, ponovo kažem, 30. je zakazana prodaja nepokretnosti u Trsteniku, 3. u Valjevu. Da li će biti za ovih 8 prodavnica kupaca? Od toga sve zavisi da li će biti sledeće isplate i još bi samo zamolio radnike. Ja razumem njihovu njihovo nestrpljenje, nervozu, svako traži svoje, Ahamura ne radi i tako dalje. Ali ako bar ne mogu da pomognu, samo ih molim da ne odmažu, jer svojim činjenjem i svojim pokušajima da na neki drugi način izdejstvuju brzinu naplate, samo prouzrokuju štetu i činjenicom da imamo i nekih prijava i ne znam šta, dok sve to prođe, kontrole koje treba. Na šta mislite, šta rade? Pa prijavljuju nas i tužilaštvima i poreskoj upravi i 300 čuda i to sve otežava i znatno otežava i znatno usporava sistem naplate potraživanja. Dok sve to organi provere, a bojim se da će u jednom trenutku doći do, nakon tih provera, do situacije da je radnicima isplaćeno mnogo više nego što im je trebalo da bude isplaćeno. Jer ja sam namerno radnicima isplaćivao veći iznos od onoga koji je njima pripadao po ovim rešenjima. Pa može neko da vas pita zbog toga zašto ste? Oni me sad i pitaju. Zašto si isplatio više nego što je po tim rešenjima trebalo da se isplati?
Ja sam mislio da je to pravednije i da imam ugovor sa sindikatima i da je to poštenije. Međutim... Princip pravičnosti. Mislim da to u ovom trenutku je sad na teretu dokazivanja i vidjet ćemo šta će se dalje događati. Tako da kažem ponovo, radimo na tome da se što brže, što efikasnije izvrše naplate potraživanja, ali sve su ove okolnosti koje nas ometaju, usporavaju i ja se nadam da ćemo se u jednom trenutku ponovo videti ovde sa nekim drugim informacijama. To sam želio da vas pitam. Možemo li mi da imamo ekskluzivitet kod vas, da uvek kad ima nekih novih informacija, prodata prodavnica ta i ta, bit će prodata ta i ta, da nam vi to javite, jer radnike 1. maja smo navikli da između 9 i 10 uvek im nešto kažemo što se tiče njih. Tako da budemo nekako vaš servis ili spona između vas i radnika. Da se bolje razumete, da jedni budu strpljivi, jeste da im je mnogo teško, da vi možete lakše da radite, jer vi imate brojne probleme. Sad smo čuli šta se sve događa, šta je čije, šta nije uknjiženo i tako dalje i tako dalje. Sve smo se dogovorili. Dobro, jel možete vi ovako sad na najteže pitanje da odgovorite? Ima li šanse do kraja ove godine da se zaokruži ovo vrzino kolo? Pa imamo tu sad jedan problem, ako 1. maj je na spisku firmi koje treba da idu u stečaj. Ako 1. maj, ako država, pošto vidim da se rukovodstvo 1. maja bori da ne ode u stečaj, to je znači jedan problem. Ako 1. maj ode u stečaj, onda se po zakonu prekidaju svi postupci koji idu preko suda i onda stečajni upravnik vrši prodaju, naplatu potraživanja. S tim što kažem, za radnike je jedna ta povoljnost, to što su svi obezbeđeni poverioci, što su upisani u katastar kao obezbeđeni poverioci. Imaju papire. I bilo ko da vrši prodaju tih nepokretnosti, oni imaju prvenstvo namirenja iz toga. Da li vrši sud ili vrši stečajni upravnik, oni su uvek ti koji će imati prvenstvo naplate u tim potraživanjima. Gospodine Stamenoviću, vama hvala. Uzeli ste vruću peglu u ruke. Znate kako se kaže da kad čovjek hoće da napravi dobro, onda iza njega krene lavina svega i svačega. Evo i mi smo želeli da uradimo dobro. Neka svako komentariše na različite načine. Naše je bio da dovedemo čovjeka koji ima informacije. Mi smo samo pitali, vi ste rekli. Mi smo sve ovo snimili kamerom, postavit ćemo i na naš portal. Biće javno, biće transparentno. Tako da svi oni koji su čuli neke delove ovog razgovora, sve ovo integralno mogu čuti i na našem portalu. Ja vam pružam ruku, hvala vam lepo za ovaj razgovor. Stojimo vam na raspolaganju da napravimo ugovor. Ja vam predlažem ovako, kad se skupi određeni broj pitanja koji imaju radnici, da ne bi bilo nagađanja i stalnih komentara oko toga, najgore je situacija kad dođemo do, što kažu Piroćanci, rekla... Oni u paniku, čuli nešto, pa im se ne sviđa, pa onda zovu nervozno, a sa druge strane to može da utiče. Ništa, bit ćemo u kontaktu, kad vi imate informaciju, javite se. Kad vi imate neka pitanja, pozovite. Hvala vam lepo. Prvi slušalci bio je ovo advokat Slaviša Stamenović, u čijim rukama od 2008. do 2011. godine, tako, je bilo 1400 predmeta za namirenje kada su u pitanju potraživanja radnika industrije odeće 1. maj. Hvala vam lepo za razgovor. Minut je do 10 časa. Hvala i vama.